Gde si, Fuljo? Gde si, Fuljo? Gde si, Bato? Šta ima? Oprezno. Samo trenutak. Pun grad ljudi, čoveče. Ovo je fenomenalno. Ovo je jedno svetlo treperi, ali nevažno je. Noge malo bluzke, ali dobro je pešačina. Feno. Je li novina kisela? Alo. Jo. Znači, to je što se tiče toga, za sledeći, fuck. Moram čak ono je dole sad. Gde je bukvalno nema nikoga ovdje ću. Dakle, to je to. Ćao ljudi.